ove obojene bočice su kolonjske vode. Polomio mi se svaki parfem ako izmišljam i lažem. Louis Vuitton, Afternoon, Swim. I što je drugačija kutija, to nisam znao, brate, šokirao se. U svakom slučaju, evo ga, tresnuo je, brat, 3 glave da bi probao ono o čemu svi pričaju. Pa, hajde da vidimo. Odlazim ja, brate, u hotelsku sobu i stavim Afternoon Swim ovako na grudi. Pa. I šta mislite, koja mi je prva pomisao? Prva pomisao mi je bila, pa ovo miriše kao limoni. Limoni. I ovaj parfem imam od novembra prošle godine, znači, brate, preko 8 meseci. Ja rekao, ono, poznato mi je lepo, miriše na limunadu, neku šećernu, ovamo namo. Ovo sam vas čekao. Kažu da je odličan, ali je trajnost bruka 2 sata. Slušajte me sad ovo. Znači, svi pričaju kao klonovi su slabi i tako dalje. Odlazim ja u Louis Vuitton store. I kaže meni batica u Louis Vuitton store. Imamo nekoliko parfemskih linija. Ovo ovde jeste kolonjska voda. E sad samo da li piše na kutiji to. Ne, brate. Izlajao se batica. Gle, piše Eau de Parfum, jel tako? A brate, meni lik kaže, imamo liniju, ove obojene bočice su kolonjske vode. Kolonjske vode? Ha? Polomio mi se svaki parfem ako izmišljam i lažem. Znači, rekao mi je batica Louis Vuitton store-a, ovo su kolonjske vode i traju od 3 do 4 sata maksimalno. Afternoon Swim traje 3 do 4 sata, ali miriše kvalitetno. To je to, brate. Iako je parfemska voda, on kaže to je kolonjska voda i traje 3 do 4 sata. A znaš šta mi kažu ljudi? Ja, brate, Armaf Limoni traje samo 3 sata. I košta 50 evra, a ovo košta 300 evra, isto traje. Isto miriše. Brate mili, ajde nemojte da me zezate.